Pozdrav ljudi, pre svega jedno izvinjenje, zato što je video sad trenutno ovako iz jednog ugla, iz razloga zato što snimam mobilnim telefonom. Probao sam nekako da snimim i sebe i to malo bolje onako da ispadne, ali ne umem. Ali nije ni bitno, svrha ovog videa je da je to svoje neko iskustvo podelim sa vama, pa eto, možda vam uštedim eto vreme i novac, kad već sebi nisam. Znači, o čemu se radi? O 2.0 benzinskom motoru, takozvanom TFSI. To je isti motor kao što ide i u Golfa GTI, samo je druga plastika kod Golfa, nije bitno. A lično, kakav sam ja problem imao sa ovim motorom? Na samo paljenje, prvo hladan start što se kaže, motor je radio veoma nestabilno. Tresao je kao da ima vodu u gorivu. Naravno, nije bio to razlog. Šta sam radio kao laik, menjao sam svećice nove, naravno ništa nisam postigao time, menjao sam bobine, ništa nisam postigao time. Radio sam adaptaciju uklapne gasa, naravno ništa. Ali, šta je bio problem, zašto sam ja to toliko dugo, zašto mi je to dugo vremena trebalo to da pronađem? Zato što se to manifestovalo samo dok je motor hladan. Znači, to je nekih 15-20 minuta. Posle toga rad motora se promeni. Na tabli apsolutno nije bilo ni jedne greške, niti u dijagnostici. Znači, apsolutno ništa. Što je dodatno otežavalo stvari. Naravno. U stvari, na dijagnostici kada bi se ušlo u rad motora, prijavljivo je kao propušteno paljenje u cilindrima ili taj misfire, kako se to već tamo piše, naročito između drugog i trećeg klipa. I to je bilo, boga mi, preko 100 propuštenih paljenja u minutu, tako nešto baš. Ono, naravno, kako bi se motor grejao, to je sve bilo manje. Šta dalje? Dalje. Slušajući savete drugih ljudi, drugih majstora, čitajući po forumima, svako je imao drugačiji kvar, recimo, a isto se manifestovao. Što je bilo, recimo, sa, recimo, ovom pumpom benzinskom. Ona radi na 200 bari. I sad, ono unutra ima, kako ga oni zovu, cam follower ili mali klip jedan koji je zakačen tu na breg od bregasta. Mehanička je pumpa. I taj klip hoće da strada, pojede se vremenom po pređenoj kilometraži, pumpa izgubi pritisak, naravno dizne ne rade kako trebaju. I to se dešava, eto, šta znam, to sam skinuo, promenio sam pumpu, promenio sam taj klip, sve je to džabe bilo, naravno, motor i dalje isto radio. Šta smo dalje radili? Menjali smo kako ga oni zovu, PCV valve ili ventil uljne pare. Tu se nalazi jedna membrana koja isto vremenom i od lošeg ulja i od isparenja popusti i propušta neki falš vazduh, nemam pojma. Ni ja, uglavnom i to smo menjali, znači bez ikakvih rezultata. Apsolutno, auto je vremenom sve radio gore i to više nije moglo ni da se vozi. Šta se dalje dešava? Auto, taj motor, generalno ima i problem sa usisnom granom. Gde? U samom mehanizmu koji je sada updateovan, znači izmišljeno je drugo tehničko rešenje gde naravno taj kvar je rešen, to je fabrička greška, a to je u samoj osovini ovde za klapanje. Ima kao jedan mali trougao plastični koji upada
u jedno aluminijumsko kućište koje vam pokreće te klapne, otvara i zatvara. Znači, ostalo mi je još to da proverim, znači više nisam znao šta da radim. Ja sam naravno sve to rasturio, pošto bi ovaj video trajao ko zna koliko dugo. Rasturio sam iz razloga da bi vam pokazao, mislim i ja da bi video, i evo sad moći ćete i vi da vidite to po ubrzanom, što se kaže, postupku. Da bi skinuli ovu granu, pa, boga mi imate 2 sata posla. Znači, ako je prvi put skidate, ako niste vešti, kao što ja isto nisam znao, ali u principu samo ono što se kaže pažljivo i to je to. Znači, imate ovde da poskidate one, kako se zovu, cevi visokog pritiska za gorivo, razdžekujete creva, imate ovo crevo, ono se isto lako skida. Jedino na što bi trebali da obratite pažnju, to je ovaj nosač koji stoji dole, on stoji ispod grane skroz. On je malo nezgodan da se skine, sve zavisi od položaja. Ovde je u pitanju Audi A3, on je zbiven. Kod recimo A4, Audi motor je okrenut ovako i onda imate više prostora, lakše ćete skinuti. Kao što rekoh, skinuo sam granu sa namerom da proverim taj tu mehanizam. Evo sad ću da vidite o čemu se radi. Sad ću morati da otkačim telefon. U stvari ne, neka. Izvadit ću granu da vidite ako bolje. Znači, granu kad skidate, znači vadite ovako i vadite je na gore. Zbog ovog samog mosta gde su dizne zakačene, tu imate 4 ta konektora od samih dizni koju morate da otkačite i grana je slobodna. Evo ga taj deo gde ide ovaj sam nosač. Ovako, i on se šafi dole za blok motora, to ću vam dalje pokazati. Znači, ne znam sad da li se vidi to lepo. Mislim da se vidi. U pitanju je ovaj ovde mehanizam. Ja sam sad otkačio u klapnicu. On tu izgubi, dobije luft. I sad recimo kada motor radi, klapne stoje, a motor se okreće. Međutim, to nije bio kvar kod mene. Kvar je bio sledeći, sad ću to da samo premestim ovamo, pa da vidite o čemu se radi. Sad ne znam koliko se vidi. Kad bi se izoštrio malo video, to bi bilo bolje. Evo gdje smo stali. Znači, to sam vam rekao. Ali u mom slučaju to je dobro. Šta nije valjalo u mom slučaju? Između svakog usisa, svake klapne, postoji plastika. Samo i na ovom, ta plastika se vadi, one drži te klapne unutra. Samo na ovom, između prvog i drugog je bila dobra plastika. Vidite, između drugog i trećeg. Znači, polomljena je skroz. I između trećeg i četvrtog klipa takođe. Dizne su bili u katastrofalnom stanju. Ne znam sad kako to mogu da snimim telefonom lepo. Evo ovako otprilike. A sad će da vidite o čemu se radi s ovim plastikama, samo da uklonim ovaj dihtung. Pritom da se ne izmašim. Evo ga. Vidite o čemu pričam. Ovako. To je plastika koja je uredna. A vidite ovu.
ispada. To je polomljeno skroz. Ispadne. Evo čemu se radi. Vidite, ta plastika je skroz pojedena. Znači ona treba da drži klapne na svom mestu. Zato što je vukao vazduh ovdje između ovo dva cilindra, auto naravno nije mogu ni da radi. Ovo isto je u katastrofalnom stanju. Kako se klima. Samo je ovo dobro. Šta mi je još to napravilo? To mi je napravilo veliki problem, ta plastika, sad će vidjeti. Na samoj glavi. Na samoj glavi kako je ta plastika udarala u glavu, ona je napravila kanal ovdje između drugog i trećeg cilindra. To sad ne može lepo da se vidi na kameri, ali solidno je udubljena. Sad ću probati nekako ovako da se vidi bolje. Još jedna stvar, samo da uzem lampu. Šta je isto mana? Sve mi je lampa sad. Šta je isto mana kod tih motora? A to je to što se skuplja. Što se skuplja, kako oni to kažu, karbona, to je u stvari i čađ. U ventile, pogledajte kakvi su ventili. Znači katastrofalni. To je puno, prepuno. Međutim, to se lako rešava, mislim lako, nije lako, ali kada su ventili zatvoreni na gore, sipa se malo aditiva i onda ručno se to čisti. Kako ko zna i ume, onda se okreće radilica da zatvori drugi cilindar, pa se prelazi na drugi, pa na treći. I tako, sva četiri moraju da se očiste. To je to, ljudi, u ovom klipu, šta da vam kažem. Ako imate sličnih simptoma na svom autu, znači prvo krenite od ove usisne grane, jer to je njima problem. Ovaj mehanizam, konkretno, pa šta bude. To je to. Pozdrav i hvala na gledanju.